Pozdrav svima ljudi, Muđa ovde. I ljudi, dobrodošli u novi klip i ljudi. Danas ćemo igrati FIFA še. What the fuck, jebote. Koji mi je kurac više sa ovom FIFA-om, znači? What the fuck? Igrat ćemo ljudi GTA 5, ja ne znam šta bi stalo s ovom FIFA-om. Igrat ćemo ljudi GTA 5. I ljudi, kao što možete da vidite, nalazimo se kod nas u stanu. Tamo su oni bazeni gdje smo skočili i počela je kišica da pada, što je mnogo loše. Mnogo loše za našu familiju. Ali nebitno ljudi, da vidimo šta imamo ovdje kod nas u stanu. Šta sam tada danas da radim, jeste da se napijemo i da vidimo kako je to kada se napijemo u GTA 5. Vjerovatno niko od vas to nije probao, ali ako imate stan na primjer, evo ovdje možete da nađete vino. I od toga možete bukvalno da se napijete. Tako da ajmo sada to da probamo, da vidimo koliko možemo čaša da popijemo, da se napijemo. Samo pazite, ako krenete previše da pijete, možete završiti u bolnici u GTA 5, tako da ljudi pazite malo, inače ne preporučujem nikome da pije u stvarnom životu, što je to stvarno loše, ali mi ćemo ovdje u igrici da pijemo koliko možemo, da vidimo kako je to kad izađemo napolje, vozimo auto, trčimo i sve to, pošto mislim da bi vama bilo zanimljivo, nije ovo nikakav challenge, već samo da isprobamo, ako hoćete možemo napravimo challenge od toga. Naprimjer da se napijemo i da probamo da vozimo auto 5 minuta, a da ga ne slupamo uopšte, što je stvarno nemoguće skoro. Ali eto, pišite dolu u komentaru što želite sljedeći put da vidite kada igram GTA 5. I evo već počelo malo da mi se vrti u glavi. Dakle, moramo da pazimo ljudi. Ovo sada kreće da bude mnogo opasno. Dakle, ja sam se malo osupio. Uzet ćemo šednu čašu, čisto onako, ako se ću u bolici, nema problema, nema problema. Tako da, ajmo sada, vidimo šta se dešava ovdje. Evo, pili smo ukupno, ajmo šednu čašu sam, još jednu i prestajem. Ajmo posao ovoga, još jedna čaša sam, ajmo. Znači, pogledajte lice što nije krenulo, evo, ja sam se napio. Totalno, majko. Okej. Idemo malo se šetamo. Evo malo se igramo. Samo se praši da me nešto udari dok ću padne. Ajmo se čimo. Kada trčite možete već normalno trčite. Ajmo idemo enter garage. Ok, stigli smo u moju garažu. Auto su mi tu, vajde. Sma auto su mi tu. Vajde jes. A možda ću ovaj. Kupio mi Borko iz Italije. Majki posao za mojeg drugara Borka. Majki posao. I eto ljudi. Ja. I kako sunčano vreme. Bože moj. A šta je bre ovo? Mame. Polako ljudi. Polako ljudi, ništa se. Ko stavio? Ko stavio bre ove stepenice na sve put? Au bože. Okej. Idemo sad malo se provozao. Aaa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 
skrivljeno. Mojem da vidim. Mojem da vidim šta je. A sada pešaci mogu da idu? Ne mogu. Ne biti, idemo mi ovamo. Übermacht. Übermacht, mogu se popnemo, ne mogu. Ja vidim. Ja. Mogu se popnem i ovdje. Ja, da idem skroz gore. Ne pada mi na pamet. Ne pada mi. Ne, neću gore da idem. Neću, ovo vino me odrelo. Sve. Ajmo ovamo. Idemo nazad kod mene u auto. Pa ćemo da vidimo šta... Ja ću padati, čekaj malo. I zadim pištolj. Alo! Ti na skuteri! Sići dol! Tako. Ovaj čovjek, ja znam njega još od prije smo bili u vojsku. Na granicu. Na granicu s Italijom. Ja znam njega. To je bio čovjek, govno jedno neviđeno. Opa, čekaj bre, šta je bro? Stani malo, se skoncentrišam. Ok, idemo dole. Čekaj bro. Jesam ja? Nije valjda da si zaspao dok voziš. Čekaj da vidim. Ej, alo! Marmun! Izlazi napis tog auta, broj pederčina, jedna. Zaspu si dok voziš. Ko još spava dok voziš? Juri me murje. Zato što sam čoveka spasio da ne pogine.
zaspio dok vozi. I mene sam murio, Juri. Pa pizda mati, znaš. Čekaj bre, šta je bre ovo bre, kjo, ovo palma na sve puta. To niste, tako se nismo dogovorili. Da. I ovo neki tsunami krenuo, pa se ovako sve pomera. Nisam ja ovo zamišljao ovako baš. Počelo li da laguje čak, kako mi ovo... idem ja ovam polako. Na parking. Se parkira malo i... da, ovdje je izlaz, a? Okej. Okay. Idemo. Izvini majstore, gdje sam... O! I ti, pa zašto prolaziš ulicu kad nema pešačkog prelaza? Ubio te otac. E ti jedna bomba da ti bude srećna nova godina. Ajde. Ajde, pustit ću je da odmori malo, pošto vidite, pala dol, neko ju udare. Idemo sad malo ovam da se skrene, počutiće bre! Uništio sam ceo moj auto. Idemo polako, nećemo da žurimo. Ovo samo skreće, gledaj. Vidite ovo, samo skreće, pa nisam teo tamo bre! Jaaa, krenuo bi sa auto, zovite slep službu! Ljudi, alo! Alo vi! Če mi pate auto bre, ja, eto, pao sam sa neba. Pa zove ti, sve, sve, sve. Eto, ne tema ga nasa. Kad se tako teli, tako si ti dobili. A ti pijanice jedna, maš me tamo. Maš napad. Nije sramota. Idemo levo, Juri nas morio. Ovo polako prestaje da deluje izgleda. O! Joo, mame! Šta je bre ovo? Joo, muri, ja nisam teo s tobom da se udarim. Izvini. Oprosti mi da bogna. Nisam teo, majke mi moje. Majke mi nikad. O! Evo ga! Prestalo, brate. Okej, ljudi, vidjeli ste prvi talas kako je. Tako da... uradit ćemo to još jedan put. Inače, da vam kažem, ono, ja sam ovo sprida malo. Što se tiče evo toga, kao pijan sam ovo ono, jednostavno pokušavam da odglumim lika u igrici kako bi razmišljao i sve to. Tako da, ono što bih teo kažem da na pijanje i sve to, to je stvarno ozbiljna stvar i svim svojim gledalcima ne bih preporučio uopšte. Stvarno opasno možete da štetite nekom, naročito da štetite dok vozite. Ja sada ne znam da me gleda neko dok vozi, ali je bitno da kažem zato što je jednostavno to deo života. To znači kada porastete deco, nema piće kada voziš, nikako to, nikako neće. Nema piće uopšte u stvari, samo voziš auto. Neki dobro. Stavi ti se muđam! E sad sam... Vrlo ne vidim rači. Al daješ bi nije vam, kažem sad. Ja... sam se izgubio, evo, evo, znači, evo, ne znam gdje sam. Evo ja ću lijepo da idem sad, se malo pošetam. Oooo, vidite to, počela da pada kiša. Kako bre malo pre bilo sunčano, sad kiša odjedno. Ovako, treba mi auto. I ne ovaj. Ne ti, treba mi drugi auto koji je brži. Moram bi da nađem neki auto koji je... evo ga, evo ga ide jedan, alo majstore, a što ne staneš zbog mene, ja se izgubio tu, o, kamionđija, e, čekaj, čekaj, stani, stani, stani ljubite bre, čekaj da vidim šta imaš u taj kamion, aj sačina, pa, idemo, milicijo, nemoj me diraš milicijo, beži od mene milicijo. O, vidi žena na sve putu, ovo žena je čaj, nebitno, bitno je neko stavio palme na sve putu. Vidi ova milicija, šta me bre dirate bre više, majko mila. Pustite me ljudi da živim sve život. Gledaj čovjek, pa ko ti dalje volam bre čovječe, bože, vidite ovo. Pa ja ću stvarno da se...
E, ne da boga vam se napijem ovde. Znate kako bi vozio? Gledaj, ću se prevrnem s kamionđom. Pa čekajte bre ljudi. Pa ja ovde u neke ulici, zbog ih nije vidio. Čekaj bre malo. Čekajte bre ljudi malo. Na mome žu... Eto, sad ne stala struju po vas sel. Ništa, ja ću opet izađem. A vi me tražite neka druga mesta. Ja odustajem od ovog života. I odustajem od vas. Evo vam na struju jedan. Evo vam na alarm jedan. Evo vam tam na auta dva. I evo na moj kamion Good Aids. What the fuck? Good Aids. Pharmacy! A sada ću lepo dođaj neka... O, vidi po ovo gori. Pa mogu duđe? Ne mogu. E, će me ubiju. Će me ubiju. Malo sam se bio zapalio. Ali nema ništa. E, me oni prate. Oni me prate. Ako me neko puca... Ja ću skočit sve zgrade i ubijem se. Ako me neko puca sad. O, već su me ubijeli. E, sada mi je žao. O, nisam više pija. O, do jaja. Ok ljudi, to bi bilo to, eto, izgleda, vidite kako izgleda kada ste pijani u GTA 5. Nadam se da vam se svidio klip, naravno ovdje sve bila sprednja. Tako da volim da suživim ulogu u igrici koju igram i jednostavno da vam pokažem u najboljem svetlu kako sve to izgleda. Naravno da se napijete to stvarno loše, alkohol je loš, cigare također. Izbjegavajte to i mi se vidimo u sljedećem klipu, nadam se da vam se svidio. Ako hoćete još ovih ovako smiješnih klipova što se tiče napijanja, mogu sve i svašta raditi, mogu da vozim avion na primjer, da probamo to i sve i svašta, tako da napišite dolu u komentaru obavezno šta želite da vidite, a mi ćemo da obavimo ovaj klip, tj. Da ga završimo ubijanjem ove žene i mi se vidimo u sljedećem klipu. Hop, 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 hop. Kaka si lepa, ne biti ni laserom pipnuti.